Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Senica za petak 15. mart. Moje ime je Marija Nikolić. Predsednik opštine Smederevska Palanka Nikola Vučan obavestio je putem svog Facebook profila građane naše opštine da je došlo do teške havarije na magistralnom cevovodu Trnovče Palanka i apelovao da se racionalno troši voda. Prenosimo obaveštenje predsednika opštine Smederevska Palanka u celosti. Poštovani sugrađani, zbog teške havarije na magistralnom cevovodu Trnovče Palanka na potezu od 1,3 km od same fabrike vode u Trnovču, javno preduzeće Morava je jutros od 7 časova počela sa saniranjem cevovoda. Od jutros je prestao dotok vode iz fabrike javnog preduzeća Morava ka našoj opštini. U narednom periodu grad će se snabdevati sa naših izvorišta. Trenutna količina sa naših izvorišta je 120 litara u sekundi, što nam omogućava uredno vodosnabdevanje bez restrikcija. Molimo naše sugrađane da imaju razumevanja i racionalno koriste vodu. Kompanija Vatrosprem iz Smederevske Palanke juče je donirala sanitetsko vozilo Domu zdravlja. U pitanju je vozilo koje je prilagođeno za potrebe hitne službe. Ključeve ambulantnog vozila svečano je VD direktoru Doma zdravlja Ivani Đurđević-Starović uručio vlasnik Vatrosprema Dragiša Marinković. Svečano je primopredaji vozila prisustvovali su i čelnici lokalne samouprave, a predsednik opštine Nikola Vučan zahvalio se na ovoj vrednoj donaciji za Palanački dom zdravlja. VD direktora Ivana Đurđević-Starović istakla je da će ovo vozilo u mnogome pomoći radnicima hitne službe na terenu i da će ubrzati proces i kvalitet rada. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave Vlade Republike Srbije uputilo je i ove godine opštinama i gradovima javni poziv za prijavu projekata, koji će u potpunosti ili delimično biti finansirani sa ukupno 489 miliona i 365 hiljada dinara iz budžetskog fonda za lokalne samouprave. Ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić rekao je da je i ove godine obezbeđeno za 50% više sredstava za ovaj fond, iz kojeg se finansira izgradnje infrastrukture, uvođenje e-uprave u organizacija kulturnih, turističkih i sportskih manifestacija značajnih za lokalne sredine. Danas je Svetski dan potrošača, koji je ustanovljen odlukom Ujedinjenih nacija i prvi put počeo da se obeležava 1983. a svake godine ima neku posebnu temu. Ove godine tema je borba protiv loše hrane i bit će posvećena kampanji za zdravu i bezbednu hranu. Obeležavanje Svetskog dana zaštite potrošača je prilika da se skrene pažnja, pored ostalog i na značaj načina ostvarivanja prava potrošača i zato ministarstvo ovaj dan godinama obeležava u saradnji sa organizacijama kao ključnim partnerima za sprovođenje politike zaštite potrošača. Što se vremena tiče, danas promenljivo oblačno i malo toplije. U toku dana biće uslova za slabu kišu. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar krajem dana u skretanju na jugozapadni. Maksimalna dnevna temperatura kretaće se do 14 stepeni. Poštovani gledalci, bile su ovo vesti televizije Jesenica. Hvala vam na pažnji.